strane, samo s leve neko. Sa leve strane uzmi. Alo? Marić ovdje, ko je? Mariću, Sinđelić je ovdje. Gdje si Sinđeliću? Alo? Sinđelić, jesi ti? Sinđeliću, ja sam, jeste Sinđeliću. Praviš se da ne znaš Sinđelića, a? Kako ne znam Sinđelića, legendu? Slušaj ti mene. Kada će da dođeš kod mene? Pa teško, ja dolazim kod nekog, ja kod nikog nisam bio i nemam nameru, ali čujem samo da me Kikiriki Vojvoda nešto proziva, onaj papučak. Pa ne, on nešto priča. Slušaj, ja kad sam pravio od njega da bude Srbin i četnik, on je išao u pocepane patike i imao razbivenu Nokiju jednu. Slušaj, jesi ti u Srbiji ili si tamo? Tu sam ja, u Smederevu. Pa se vidimo čoveče. Ma mi možda se vidimo, ali teško da ćeš ti da dobiješ intervju od mene. Zašto? Zato što ja ne dajem intervjue američkim televizijama, vaša spada po takve. Ovo američka televizija? To je inostrana, nije srpska sigurno. Kako nije bre, srpska 100%? Ne znam, ja sam sumnjičav. Prvo sam sumnjičav što ti koji znaš ko sam, ja praviš se da me ne poznaješ i puštaš tamo neke šabane da govore svašta u tvojoj emisiji. Ko je pričao protiv tebi? Ko nije? Prvo onaj Pajdoman Ristić, pa znači, pa ja ne znam, ja takve ne bi, da mi plate, ja ih ne bi doveo u emisiju kod mene. Slušaj, znaš ti da on mene prevario kad je došao u emisiju, on je rekao da će dovesti tvoju ženu u emisiju. Da, ma kako da, prvo ja nemam ženu. Kako nemaš ženu, bre? Nemam, ja sam slobodan momak. Ovaj je čitao jutros da imaš 3 žene. Slušaj, imam jedno 25 devojke, a ženu nemam. A ne, on je jutros ispričao da imaš 3 žene. Ej, taj čovjek je prvo lud. Da? A drugo, ja ću ti donesem i dokaze za to kad bi trebalo i dokumentaciju i o formiranju paravojne jedinice i da je ubio čoveka. Javi će ti ovih dana pa sednemo da se pričamo. Pa vidiš kako sad frka kad kažem šta ima. Zato što lik radi za Muriju. Znaš, umeđu vremena. On je uhapšen, bre. Živković? Da. Pa bio uhapšen. Da. Sad ti kažem, ne znam da li su ga pustili. Čujem da je bio kod tebe. Pušten je, jutros je došao iz zatvora. Došao pravo iz zatvora. Ej, ja sam pravio akciju Kikiriki za Vojvodu, da ga oslobodimo, pošto njega zovu Kikiriki Vojvoda. Da. I bila uspešna akcija, ljudi teli da šalju Kikiriki u zatvor. Aha. Čekaj, Sinđeliću, kada ćeš ti da dođeš? Plus što mogu da ti dokažem direktno fotografije da je lik povezan sa nacistima. Znači imam fotografije njega sa nacistima i sa ekipom koja diluje heroin i radi sve i svašta. Slušaj, pa nemojte vi među četnicima da se svađate, bre, Sinđeliću. Treba da budemo... Živković četnik. Slušaj, četnici... On tebe zajebava da si Kikiriki četnik. Slušaj. Hoćeš da razgovaraš ti? Slušaj, Kikiriki Vojvoda, kad na Ravnoj gori neko napravi nered... Alo bre, barabo jedno bre. Čuti bre, slepče jedan. Jel se svećaš kad sam dolazio stvari da ti dođi pičku u Smederevu da ti montiram pičicu na 5:30. Pa ne krijem se ja siso kao ti među komunistima kad si bio... A teo si u Rusiju da ideš, a kad možeš mi ga dume, šabane, jedan. Sad odavde nemaš gde. Evo, javno ti kažem, gde te navatam, obrijaću te, vatice, znači... Prvo isplati tamo da se, što si pravi, isplati pare koje nemaš. Dođi Siso u Smederevu, dođi ovde. Ti jebe mamicu pokvarenu. Jao. Ej, to je jedna takva pičketina da ja ne mogu da ti opišem. Slušaj, moraš da dođeš ti da kažeš istinu. Ajde. Ajde pa se čujem. Gledao sam ovu crnogorsku televiziju. Ma nema ništa od toga kad se ti družiš sa takvim propalicama kao Živković. Ma nije bre, došao iz zatvora. Pa došao, treba mu pomoći, ali baš da primaš takve klošare u emisiju, to stvarno nema smisla. Mislim, razumem ja da ti tražiš publicitet, ali što je mnogo je. Ajde, ajde se vidimo ti, ajde, čućemo, ajde.